Koki, gdje je loptica? Ostavi, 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 ostavi. Koki, ostavi. A uvek krenu. Koki, ostavi, ostavi. Ej, ostavi. Lekker iets gesmareerd, hè? Altijd koele sap snijden. Worden we njega nešto se tako. I polusam da je čuje. Dođi, dođi. Ono koje ne čuje, on ne Gdje je loptica? Aki. Čekaj da uzmeš lopticu. Ostavi. Koki. Ostavi. Ostavi. Neka ga nek se igra. Jel našao? Bravo, Blake. Bravo. Evo tebi. Naći ga neko, naći će ga neko. Ja, tebi sad puno sad. Pa dobro, ako je sneg, dobro što nije blato. A da, blato, ali opet će da češanje bude katastrofa uvek.